Dobro došli u dugo očekivani Q&A. Tako je, uspeli smo da stignemo do 30.000 pratilaca na TikToku i 10.000 pratilaca na YouTubeu. Jebi ga, kasnim ja odavno, ali šta da se radi. Danas odgovaramo na vaša pitanja. Juče sam postavio post da postavljate pitanja koja hoćete me pitati, vi ste pitali i sad ćemo da odgovorimo. Kreativni ste bili u pičku materiju. Ilica pita zašto imamo dvoje ušiju, a samo jedna usta. To pita i čika Johnny Sinca. Pavle Mitrović pita koliko imam godina, imam 20 kusur. Može li video gde otkrivaš da li čovjek ima elemente, na primjer vatre ili vode? Ima element vode, 80% čovjeka je voda. Oću. Rale pita, ako je svemir beskonačna materija u njemu raspoređena na dovoljno velikim skalama, da li negde u svemiru postoji planeta gotovo potpuno ista kao Zemlja sa tobom koji upravo sada gledaš u noćno nebo i postavljaš isto pitanje? Postoji sigurno, samo što u tom paralelnom univerzumu ja češem muda dok to radim, a pošto smo ekonomski tigar od silnog smoga na nebu zvezde sam video poslednji put za 9 godina. Koristiš li AI za svoj sadržaj? Samo za ilustraciju nekih slika ako je potrebno, ali prestao sam to da radim jer mi uklanjaju videe zbog toga. Jesi li pročitao Bibliju? Jesam 3 puta. Da vi je od princeze i žabca istinita bajka ili ne? Jeste, ja sam žabac. Zašto ne snimiš video za Kodli oko? Neću. Kako si ovih dana? Raspad sistema. Da li ti je bilo teško da izbalansiraš posao i snimanje videa i kako za sada ide sa poslom? Ide, brate, ko alkohol i nasilje u porodici. Moglo i gore da bude. Kako je Nikola Tesla izmislio struju na silu? Da li ćeš snimati o virusima i zašto ovo utiču na zdravlje? Ako moram. Snimi neki brutalan horor, molim te, ja sam tvoj najveći pratilac. Najveći ja, pa ako imaš 2 metra i 28 santimetra, može! Kako se zoveš i prezivaš? Petar Pavlović. Šta ti znači GKV? Gesalt Kunstwerk. Pa prevedi. Može li priča o Siren Headu ili Granny? Ne. Zašto mi postojimo i virusi? Jeste. Snimaj od Rekavcu. Oću. Kako se zoveš? Petar. A zašto ne snimiš, na primjer, video za Kodli oko neki... Mrzim me da čini. Jeste. Koliko je čovjek nastao? Na silu. Šta si po zanimanju? Sve, brate. Elektrotehničar, novinar i kamenorezac. Snimaj o K-pop Demon Huntersu. Ni mrtav. Snimaj o životinjama koje više ne postoje. Ne diraj mi profesorku, bre. Bog dušu de prosto. Kako gledaš na pravoslavlje? To je poseban video. Da si Goku šta bi prvo uradio iz Eođa? Ko je veći digitalac? Mario Vrećo ili Baka Krmak? Pa najveći digitalac je očigledno ti. Jer M koristiš taj izraz, M postavljaš uopšte to pitanje. Kad će raditi video svetom ili odgovara na kamera izgleda, snimi horor prije 3 minuta, da li je... Molim te kao Boga, nemoj da me moliš kao Boga. Šta te je podstaklo na snimanje za društvene mreže i kako izgledao tvoj početak? Moj početak je počeo od 2014. godine, vrat. A šta me je podstaklo? Mnogo toga. Gde izvlačiš sve te informacije? Iz podrum. Koji ti je omiljeni video koji si snimio? Svi. Šta ti znači GKV i kako si dobio ideju da nazoveš ovako kanal? Nisam ga ja nazvao. Može. Da li ovaj kanal drži Pavle ili njegov drug brat? Sve. Odakle ti toliko informacija? To su pojmovi, brate, koje jednostavno znaš iz glave i posle ih samo razradiš za video. Iz koje si države? Bože pravde. Ja se ne deklarišam kao građanin neke države. Ja sam građanin sveta. Ja sam iz Srbije. To je to. Nadam se da je ovo bilo informativno. Hvala vam mnogo za podršku. Idemo do 50.000 pa do 100.000 pa znači imam jake ambicije. Podržite nas koliko god možete u tome. Šerujte moje videe, zapraćujte, lajkujte, čuvajte sve. Hvala vam još